Konferencija Biznis na štiklom održava se peti jubilarni put, a obuhvata brojna stručna predavanja i panele na temu razvoja žena u preduzetništvu. Ove godine posebna pažnja posvećena je temama kao što su izvori finansiranja, promocija i pozicioniranje na tržištu i načini kako da se prevaziđe kriza uzrokovana pandemijom COVID-19. Otvarajući konferenciju, ministarka privrede Anđelka Atanasković naglasila je da su žene u fokusu podrške koje pruža ministarstvo kojim rukovodi i da su kao podsticaj opredeljena finansijska sredstva kako bi žene bile u mogućnosti da pokrenu svoj biznis. Propagiram taj program i namerno smo otvorili praktično 100 miliona dinara da pokrenemo žene da krenu u svoj biznis i danas ću o tome pričati isto na ovom otvaranju, da im kažem kakve sve programe imamo i da damo podsticaj svim ženama i mladima da krenu u svoje poslove i biznise i jednostavno da nikada ne stanu i nikada ne odustanu, jer žene nisu samo domaćice, nego su i poslovne žene, što se dosta pokazalo. Danas ih ima dovoljno i u vladi i na rukovodećim mestima, tako da stvarno želim time da im dam podršku punu i da krenu u svoj poslovni biznis. Prema rečima člana Gradskog veća za privredu Milorada Radojević, izuzetno mu je drago da je grad Novi Sad prepoznao značaj ovog događaja od samog početka, shvatujući važnost teme ženskog preduzetništva za privredu grada. Grad Novi Sad je u prethodnih nekoliko godina snažno podržavao žensko preduzetništvo. Od 2016. godine, kao jedina lokalna samouprava koja izdvaja sredstva za žensko samozapošljavanje, izdvojili smo 65 miliona dinara, a za žensko inovacijono preduzetništvo od 2018. 40 miliona dinara. Naravno, u subvencije treba stvoriti takav ambijent privredni da žensko preduzetništvo može da funkcioniše i upravo ova konferencija je prilika da čujemo sve ono što je dobro i ono što je loše, naravno, i svi zajedno radimo na tome da stvorimo bolje uslove za poslovanje naših sugrađanki i žena preduzetnice. Mi smo raspisali konkurs za pomoć privrednim društvima u oblasti privrede i turizma, dakle u vrednosti od 300 miliona. Posebna ideja jeste da raspišemo uskoro konkurs za podršku ženskom preduzetništvu i da raspišemo još jedan konkurs za podršku starim i tradicionalnim zanatima gde se po istraživanju uglavnom pojavljuju žene. Predsednica Kluba preduzetnice i poslovnih žena Biznis na štiklom, Sofija Bajić, naglasila je da je godina za nama bila veoma izazovna i teška. Ona se zahvalila svima koji su pružili podršku ženama preduzetnicama i dodala da samo zajedno možemo biti u stanju da prevaziđemo prepreke koje se nalaze na putu uspeha. Prošle godine, iako nas je zadesilo ovo u čitom svetu korona, imali smo 500 preduzetnica. Ove godine nam je došlo 20 preduzetnica iz Slovenije, iz Hrvatske, iz Bosne i zemalja iz okruženja. Grad Novi Sad je i tokom pandemije uspeo da realizuje konkurse vezane za žensko inovaciono preduzetništvo, a interesovanje sugrađanki za pokretanje sopstvenog biznisa bilo je veliko. Ovo pokazuje snažnu opredeljenost grada da podrži žensko preduzetništvo i ovakve događaje koje okupljaju žene u biznisu i potencijalne preduzetnice.